Kako ćeš se tad je bilo, jel? Ne sećam se, ne sećam se. Hvala, dobro. Možda mi nije trebalo da mi osvežiš ovako pamćenje, ali dobro, nema veze. Šta si ti meni radio? Jo, nemoj sad dalje, ljubim. Ne, još kad igramo, čekaj. Dosta je bilo. Bravo. Joj, Ružo, nemoj da me mučiš dalje, imam druge probleme. A šta sam ja tek tebi radila? I tog se ne sjećaš. Diskvalifikovani bivši zadrugar Zvezdan Slavnić je i sinoć držao live na društvenoj mreži TikTok. A uživo se uključila njegova bivša, koje se Slavnić nije sećao. Ona je pokušala da mu osveži pamćenje i otkrije šta se dešavalo u krevetu. A on ju je sve vrijeme prekidao. Ne sećaš se, pitala ga je ona. Ne sećam se, možda nije trebalo da mi osvežiš ovako pamćenje, dodao je Zvezdan. Šta si ti meni radio, ja, govorila ona. Nemoj dosta, Ružo, nemoj da me mučiš, imam i drugih problema, nastavio je Slavnić. A šta sam ja tek tebi radila, ne sećaš se, bila je uporna ona. Inače, Zvezdana je nedavno za nasilje prijavila bivša devojka Anđela Đuričića, on je juče morao da izađe iz kuće, jer mu je pozlilo na nervnoj bazi. Ostaje da vidimo šta će još sve Zvezdan da otkrije u toku svojih live uključenja na TikToku. Ko će sve ovako da mu se iznenada javi i šta će da izađe u javnost, ostaje da vidimo u danima pred nama.